Halo? Ej, ciao. Ciao. Šta radiš? Evo, spremam se ti. Pa znaš, obećao sam ti da ćemo se vidjeti večeras, ali znam. Teško. Ma nemoj. Da, imam neko snimanje. Pa gde to, izvini? Na 3K. E, znaš, možda ne moram da se vidimo nikad više. Znaš koliko ima sati? To si mi odavno rekla. Što? Okej, 9:05. Čovjek napravi glupost. Jer misli da je jak, da može da izdrži. A kad mu dođe iz u glavu, shvati. Šta? Kasno je. Sad mi je jasno da tvojim problemima kraj nikad neće doći raspira. Dugo sam trpela, dugo se nadala, sve će to samo proći, maštala. Okreni broj 9, kao sam normalan svet, i automat kaže tačno vreme. Okreni broj 9, kao sam normalan svet, čućeš da kasno je. Čak i ja ovako sluđena da ti poželim hladno tužan kraj. U meni broj 9, kao sam normalan sve, i automat kaže tačno vreme. U meni broj 9, kao sam normalan sve, čućeš da kasno je. Prošli smo situacije, za treba ja da budem ta što prva će da kaže ne. Znam ulogu u piši akademiju, jer to si ti, ti voli što pa glumi, a živet ću ja. A živet ću ja.